pozdrav ljudi. Evo, 17. jun, ti se juče ceo dan cvetala i danas cveta. Evo kako izgleda cvet. Uživo. Znači, šarana možete da upisate i dok cveta, svi misle da neće da jede. Dok ti se cveti da jede taj cvet i jede. I slabije može se upeca, ali može da se upeca. Znači, nema veze što cveta ti se, evo nešto od ulova. Znači, 17. jun. Malo tigrovog oraha. Uz pod mix kao prihrana i prioritet je bila bojila bakin kolača. Evo, sad ćete da vidite nešto od ulova. Pozdravljam sve najbolje i bistre.